Jedna od najnovijih vesti, a verujte mi da je to daleko od najveće senzacije, je objavio Daily Star i mnogi drugi američke novine. Radi se o tome da je međunarodna policija uhapsila, tačnije našla čitavo leglo ukradenih beba. Naplaćivali su ih po 40.000 funti, ovo je na engleskom pa sam možda malo sporija, objavio fotografije soba u kojima se drže ukradene novorođenčati i objavili su, tačnije, Kijev, njihova nacionalna policija za saradnju sa međunarodnom policijom, je objavila spisak Kineza, kineskih biznismena i ukrajinskih biznismena koji su ove bebe krali i otkupljivali u grupama od po 12, kako ovde piše, komada. Danas je sa nama Sonja Trajković-Jeftić. Dobar dan, Sonja. Dobar dan. Hoćete da se predstavite našim gledalcima kojim povodom ste vi ovde došli? To je nešto samo onako za uvod. Ja sam veoma tužnim povodom, to većina znaju. Ja se 85. 12. marta porodila, 7. mesec. Porođaj je teko brzo, pošto je to mala beba, sve. Sećam se svega, svakog detalja. Znači, dali su mi injekciju posle 5 dana, znači posle porođaje. Zato što ja nisam prihvatala kao da sa bebom nešto nije u redu i ono, to meni niko nije smeo da kaže. Beba je zaplakala, okupali su ga. Kilo 850 sam dobro čula, zato što svaka majka kad se porađa... Ajmo sad samo za početak, dakle, dečak, rođen 85. Da. U kojoj bolnici, u kojom porodilištu? Narodnog fronta. U Narodnom frontu. Ana Pejić je sa nama. Ana, dobar dan. Dobar dan. Ova vest je obišla ceo svet i na naslovnim stranama svih američkih medija. Kupovina beba od kineskih biznismena i ukrajinskih biznismena, mi znamo koje su to pare otprilike u pitanju, i za njih je cifra od 40.000 funti bagatela i kupovina od po 12 beba odjednom. Tako je. Koja je logika u ovom? Pa mi pomno pratimo tu situaciju, ja ću u toku emisije dosta toga izneti. Ima nagoveštaja, to je vesti, odnosno sve je krenulo od Wikileaksa. Znači, ima dobrih nagoveštaja da smo i mi u toj nekoj grupi, odnosno rečeno nam je da ćemo i naše priče čuti kroz te izveštaje koje svet objavljuje. Znači, to je nešto što je u toku, akcije su u toku i pun je internet, puni su mediji svetski. Ja ću probati danas u toku emisije da kažem nešto još, ali sve je to u duhu naše borbe, odnosno otkrivanje istine i mistifikacije koja se provlači ovih 20 godina, a to je ta tajnovitost i taj veliki veo tajne i ta veliki strah koji postoji u narodu da se to ne sme saznati. Sve to govori da nešto nije baš normalno. Jer to nije normalno. Ova emisija, ako postoji opcija da se ne govesti na vreme, nije namenjena deci, zato što ćete i čuti vesti i videti, nažalost, i snimke koji nisu preporučljivi ni za decu, ni za omladinu, ni za srčane bolesnike. Ja na vreme vam to govorim, mada će to u toku emisije još jednom biti pomenuto. Sa nama je i Milan Stojanović. Dobar dan, Milan. Dobar dan. Vaša priča je jedna od najpreciznijih. Neshvatljivo je sa kojim detaljima ste vi opisali kompletnu situaciju krađe vaše bebe. Ja se nadam da nećete zameriti ako budemo ponovo prolazili kroz te detalje, ali mnogi, a javljali su se i oni koji vas poznaju, kažu da je priča zaista preko granice verovatnog, dakle neverovatna, da je nisu čuli od vas. Dakle, ljudi koji su sa vama išli u školu, koji su u komšiluku, svedoče o vašem zdravom razumu, o apsolutno nekome kome se mora verovati. Osim tih ljudi, koja je sledeća instanca koja je vama poverovala i uključila se u celu potragu, posebno nakon emisije Posle ručka, gde ste sve objasnili? Pa, moje akcije neke posle emisije bile su usmerene više prema tužilaštvu i prema nekim, da kažem, državnim organima čiji je posao da traže nestale osobe. Znači, ja sam se obraćao u ministarstvu za rad i socijalna pitanja, njihovom odseku za borbu protiv trgovine ljudima.
gde nisam našao apsolutno na razumevanje, već su me uputili prosto na rešenje, odnosno obaveštenje od tužilaštva koje sam dobio, a to je promena porodičnog stanja i da praktično je moj slučaj zastareo za njih, praktično za sve državne organe. 98. godine. 98. godine, vi ste pominjali, eto ćemo ponovo, nećete mi zameriti kroz emisiju, u celoj toj krađi je učestvovalo više ljudi, uključujući jednu prostoriju u podrumu porodilišta, u kom su vam na saopštenje o tome kako vam je dete ponudili komplet paket sandučića i sahrane tog deteta. Da li se bar tužilaštvo po tom pitanju oglasilo vrlo ste precizni i u imenovanju, u lokacijama, u svemu što ste tada izgovorili? Da, apsolutno. Znači, ja sam dostavio čitav komplet dokaza, znači, jedan onako podebio svežanjem papira i dokumenta, međutim, to uopšte niko nije uzeo u razmatranje. Prosto, naprosto, oni su doneli nekako obaveštenje, znači, promjena porodičnog stanja bez ulaska u činjenice gde je praktično, gde je sad, u kojoj porodici je smešteno to dete. Ako već nešto tvrdite, znači, mislim, praktično takvo neko rešenje spada u ulozi u domen logičke greške, jer, mislim, polazite od premisa da imate potvrdu o smrti, imate dokaz da dete nikada nije sahranjeno, da nije stiglo na groblje, a onda izjavljujete da je u pitanju promjena porodičnog stanja na osnovu svega toga. Sa nama je Nebojša Andrić. Dobar dan. Poštovanje, Nebojša. Evo, da ne ponavljam, u Ukrajini, u Kijevu je tačnije, u saradnji sa Kinom i još nekim međunarodnim policijama, otkrili su bolnicu, privatno porodilište, u kojem se u prvoj pretrazi, koja je trajala kraće od 2 meseca, pronađeno 12 ukradenih beba. To je u svim američkim i ukrajinskim i kineskim medijima odzvonilo. Odmah su objavili liste ko su bili kupci, fotografisane su sobe, to nije za pokazivanje gledalacima, gde su te bebe držane do trenutka predaje, to su privatni stanovi sa angažovanim kompletnim osobljem koje neguje tu decu do predaje u njihove ruke. Po vašim tvrdnjama, vama su ukradene 4 bebe. Sumnjam u to i uvek ću da sumnjam da su ukradene. I šta vaša supruga kaže na to? Pa i ona isto, šta da kaže. Ona nije bila je tada u bolnici dok se to dešavalo. Ja sam iz Požarevca, rođene su deca u Požarevcu. Onda su ovamo, ne znam kako se zove bolnica, za nedonošćade, ili su bili u 7 meseci. Neonatologija. Muško i žensko bili prvi put. Muško je navodno preminulo u Požarevcu preko noći po rođenju, a žensko je preneto ovde. Ja sam otišao u posetu tem detetu, doneto u ponedeljak, ja sam u petak otišao. I oni su meni rekli da je sve u redu. Da bi u subotu uveče popodne dobio telegram da je dete umrlo. Evo imam to sve, čuvam te papire. Znači ništa. Ova druga, isto je bilo žensko i muško 80. godine. U februaru mesecu. Obilazio sam i Češće jer sam znao da je bolnica. Poznao sam već jer kad sam bio kod onoga deteta, tad sam vidio da mogu da se snalazim. I išao sam više puta. Jednom odem sa moga brata od ujaka. Čisto da prošetamo i da vidimo šta rade. Kad smo mi otišli, ta doktorka kod koje su bila deca, ne znam kako, ne mogu se setim kako se zove, odavno je bilo. I ona izašla, ja je pitan, da li me poznaje, stalno sa njom kontaktiram kad odem. Doktorka, kakva je situacija sa decom? Kaže, nažalost, oni su juče preminuli u 13 časova, da tako mi je. Ja jedno 10 sekunde nisam... Ne znam kakav sam, ne mogu da shvatim to. Ja je pitam istovremeno, posle 10 sekunde, da li je moguće da 2 deteta stradaju, da umru u istem satu? Kaže, ja sam tako dobila napismeno i više. Tražili smo... Prethodne 2 bebe je razmak bio od nekoliko dana. Razumem da ste vi šetali i naišli slučajno. Kako je obaveštena vaša... Žena, vaša supruga, da je bila pre toga. To prvo, kad sam dobio telegram, ona je još bila u bolnici. A zašto je bila, ne znam, nije imala... Da li se prirodnim putem porađala? Prirodnim, nikakva terapija, 7 meseci, nikakva terapija nije bila. Kad sam ja otišao u ponedeljak, znači ona se porodila u nedelju, u sledeći ponedeljak je pustili. Mislim, da ide kući, otišao za nju i vidim toga doktora, poznao sam ga. Mislim, dobro, nekako čovjek po meni tad bio, ne znam. Umre, Bog da mu dušu. I ja
ukažem doktore, nažalost i ova druga beba je preminula. I on meni kaže, e sad će da ti žena ide kući, ona je mlada, ona je imala 22 godine koliko ima. Kaže, pazite na nju, nemojte to odmah da ju saopštite, izbjegavajte svakog dana, idite kao savjetom, ja 10 dana da idem, nismo imali telefon u selu, išao sam u poštu svoje vreme, dok su ovi drugi bili tam. Ali idem ja, izađem u selo tamo i vratim se i varao sam ženu na neki način da je sve u redu. Međutim, nije u redu i na kraju sam i njozi rekao. Kad sam rekao, to je bio stres za sve nas. Mi smo svi znali, samo ona nije. Ali tako je, kako je. Ali imate još deca? Imam, eto, da, imam sina sad koji ima 38 godine. On je najmanje rođen i on je rođen u 7. mjesecu. I bio isto kod njih i ostao. Prvi su imali 2 kg i 200 g. Drugi kilogram i 820 grama. A on je imao 1 kg i 550 g. Imao njegovu optusnu listu, nisam ponao zaboravio. To je istina, evo ga čovjek, 38 godina, ima porodicu, ima decu. Zašto vi mislite, u stvari, odakle vama sumnje da deca nisu za... A znate odakle sumnja? Otišao sam, to što kažem, odmah u ponedeljak dete, ja sam bio u petak kod doktora koja je primila to dete. I kad sam je pitao, ona mi je rekla da je sve u redu. A u subotu sam dobio telegram da je umrlo. I evo ga telegram... Vi imate nešto, jesu vama objasnili od čega su deca preminula? Ma ne, neće ni da razgovaraju. Znači, raskorak je u datumu, Jovana, samo da se objasnimo. Znači, on je došao da vidi bebu, oni rekli da je beba odlično, on došao kući, čeka ga telegram da je beba umrla pre 3 dana. Da, da, da. Da, bolno, evo, to ne je problem. Ne taj dan, nego pre 3 dana. Ja nisam... Znači, onda je on posumnio da to nije njegovo dete. Mada u telegramu, piše ništa. Sem da je dete umrlo, vidite, da, ovako, ide se ni, ovako se ni životinja ne obaveštava. Znači, umrlo vam je dete, doviđenja. Ovako da, piše. Da, međutim, on kad je izvadio papire i kad je pogledao dete je umrlo već 3 dana pre nego što je on došao u... I došao po informaciji o detetu, on kaže sve u redu, oporavilo se, malo je šmrkalo, prošla je prehlada, možete doći po njega za par dana, on došao kući, čeka ga telegram da je umrlo. To je taj raskorak u tim datumima. E, za to sumnjam ja, baš zbog toga. Vaša žena, da li ona veruje u to? Pa, verujem u oba. I ja i ona, istina. To je nešto, nažalost, ne mogu samo da sumnjam, ne mogu da kažem da je istina, nisam vidio. Sve što ne vidim, ne... Znate, šta je kod njega najkarakterističnije? Mi svi imamo neku svoju specifičnost. Kod ovog gospodina koji traži 2 puta po 2 blizanca ili 4 deteta, za koje ima podatak da su rođena, a nema podatak da su umrla, jer nije upisano. Da, se vodu ko živi. Ovo su deca živa, po pravno gledano. Zanimljivo je to što on nema pravo da traži tu decu. Zašto? Zato što je ova država, po nekim ljudima, popreko neke noći ili u 3 noći usvojila zakon u kome stoji ovako. Svako onaj ko je tužio državu do dana dok mi nismo većali te noći, ima pravo da traži decu, odnosno do dana usvajanja zakona, a onaj ko se javi posle nema. Znači, ovaj gospodin u državi Srbije ne sme da pisne više i da traži svoju decu. To je njegova specifičnost. Zato smo ga namerno doveli. Znači, imamo jedan nakazni zakon koji je donešen da se sve ovo zataška, da se sva deca proglaše mrtvim, a oni koji se do sada nisu javljali da ćute kući da nemaju pravo. Znači, ovaj gospodin nema pravo više da traži ta svoja 4 sina. Ima pravo, odnosno 3 sina i ćerka beš. Da, 2 sina i 2 ćerke. Ima pravo na televiziji da ih traži, ali nema pravo... Rekli smo da će u ovoj emisiji, ja sam naglasila da nije ni za decu, ni za omladinu, nije ni za srčane bolesnike. Jedan od snimaka koji će biti emitovan je, nije surov, surovo je ubijanje životinja. O kom snimku se radi? Vidite, tih snimaka ima jako mnogo. Mi smo juče počeli da delimo na internetu i doneli smo odluku da nećemo više gurati glavu u pesak, da ćemo vidjeti, prihvatiti, dokle god se neko u ovoj zemlji ne oglasi da naša deca nisu tako završila. Činjenica je da mi mrtvu decu nismo vidjeli i činjenica je da su oni nama
prodavali neku priču o nekakvim furunama. Bez podataka, bez evidencije, bez iče. Znači, postoji velika verovatnoća da naše deca nisu otišla u furune, a da nisu ošle na groblje, to znamo, jer imamo potvrde, je li tako? Znači, postavlja se pitanje gde je živo dete i gde je umrlo dete. Znači, i umrlo dete se traži, kao i živo. Film koji vi gledate je posljedica jednog pokreta koji je krenuo u svetu. Kažu ljudi da to ima veze s koronom, kažu, ja ne znam, mi ništa ne znamo, mi smo samo jedni obični roditelji. Kažu da je to dogovor na svetskom nivou, da li Trumpa i Putina, da li pozitivnih ljudi, da li ljudi normalnih, što bi mi rekli normalnih, koji su rešili da sve tajne satanista i ljudi koji su se trgovali, igrali, pedofila i tako dalje, ljudoždera i trgovaca naročito, da iznesu u javnost. U Americi su uveliko hapšenja, otvaraju se neki podzemni tuneli i tako dalje. Ali ne bi mi toliko zapeli za tu priču da ja nisam ovde bila svedok i vi sa mnom zajedno kad je došla stewardesa i rekla da su deca išla u Njujork. U Njujorku su nađeni podzemni tuneli gde su deca odhranjivana zarad neke droge koja se zove Underhrom i koju bogati ljudi koriste za podmlađivanje. Da li je to istina? Izvinite, nama država neće da kaže gde su naše deca. Ovaj čovjek nema pravo da traži svoje dete. Da li to znači da mi treba da sumnjamo da su naše deca tamo otišla? Dok nam ne kažu gde su završila naša deca, mi imamo puno pravo da kažemo da su završila u rukama onih koje ovi kriju. Znači, kriju gde su naša deca. Ovde ćemo napraviti tu pauzu. Nastavku emisije, osim ovih izveštavanja svih stranih medija o tome šta se dešava, očigledno su počele da pucaju neuporedivo jači sistemi koji su se bavili krađom dece i zašto se kradu. Obelodanjeni su kompletni spiskovi, bar za početak, kineskih i ukrajinskih biznismena. Fotografije beba, otkrivena je privatna klinika, cela privatna klinika za porođaj u Ukrajini, u Kijevu, je dokazano krala prosečno 12 beba godišnje za potrebe istih klijenata. Svi kažu, ne daj Bože šta ti majka misli. Pre neki dan se pojavila još jedna majka koja je u medijima objavila fotografiju svoje prvorođene ćerke, koja se isto vodi kao mrtvorođena, i devojčice koju je slučajno srela. Postoji želja majke, ali postoje i dva deteta koja su sličnija nego jednojajčani blizanci. Žena se onesvestila i još uvek traže tu devojku koju je videla, podudaraju se i godine. Dakle, da, naša deca, vaša deca se nalaze i dalje u Srbiji, a pitanje je i za ove dece rođene u periodu SFRJ, da li su otišli i gde su otišli dalje od granica Srbije. Pustit ćemo jedan od tih snimaka. Ja ponovo govorim da ovo nije emisija ni za decu, ni za omladu, ni za omladinu, ni za srčane bolesnike. Ovo je samo emisija koja dokazuje da jedna bitka, zajednička bitka, je možda imala pauzu od mesec i po dana, ali nikako nije prekinuta. Svi svetski mediji su preneli razbijanje raznih grupa krađe bebe po svetu. Ukrajina se tu istakla zato što je imala najveći broj dokaze i snimke kompletnih izdatih stanova u kojima se nalaze sobe sa po 4-5 krevetaca i novorođenčatima. Oni su prvi objavili imena i prezimena biznismena kineskih i ukrajinskih koji su tu decu kupovali za iznos od 40.000 funti po detetu. Ne ulazim u to ni zašto funte. Pregledali smo kijevski izveštaj, vrlo je detaljan i o klinici, i o kupovini, i o stanu, i o imenima. To je nešto što se dešava još uvek, a krenulo je iz perioda Josipa Broza Tita i Socijalističke federativne republike Jugoslavije, u periodu kada je i Ana dobila svoje dete. Ana, pre neki dan je obeleženo 40 godina od smrti Josipa Broza. Svi su to vidjeli na različite načine, iz različitih uglova. Vi ste najburnije reagovali na to što su neki ljudi patili, da kažem, za tim vremenom ili za tim čovekom. Vi ste se tog dana najviše istakli. Da, ja sam napisala jednu objavu koja glasi otprilike ovako: svako kukanje za tim periodom Tita je u stvari ruganje nama roditeljima koji smo osakaćeni u tom periodu i ostali bez svoje dece.
Znači, ja to tako doživljavam. Pa se živele su i druge zemlje u tom periodu. Imala je napredak, kaže napredak. Imala je napredak i Holandija, i Nemačka, i zamislite Nemačku izorana posle rata, pa vi sad nije. Znači, to je jedan period 70 godina koje su sve zemlje doživjela napredak. Pa i mi, taj neki ekonomski. To niko ne spori. Ali ajmo mi malo... Ajte, najveća smrtnost beba je bila 70. godinu u vreme Stare Jugoslavije, kad se merila 10 puta više nego prosek Evrope. Da li to nešto govori? Ja ne kažem da je Tito došao na biciklu pa ukrao moje dete u Sremskoj Mitrovici, ali to je sistem koji je on izgradio. Znači, nemojte mi reći da tajne službe, komitet, UDBA, DB ili već kako se zvalo, nisu znali za nestanak beba. I te kako su znali. I te kako, znalo se sve. Znalo se, to smo rekli koliko puta, obije se pušnica pa se za dva dana nađe ko je to uradio. Znači, to je period... Period tajni, znači period koji ti radi i tajni. Ako ti je nestalo dete, dobićeš ovako jedan telegram, ovo je telegram iz njegovog perioda, gde kaže primite naše čaušće, što vaše dete umrlo, tačka, nema, kad, kome, kad, kako, šta. Od čega, zašto? Ništa nema, ovo vam je period tajni. E sada, ako vi mislite da je to dobar period, što ste vi letovali na moru i vozili fiću, pa ja onda to doživljavam kao ruganje nama. Ja nemam ništa protiv čovjeka koji je umro pre 40 godina, neka ga, umro nam je tata, mama. Jedan sam post napisala, pa ni za mamom rođenom niste plakali toliko godina. Znači, to je jedan period koji je nas ojadio. Shvatite, ojadio. Ne radi se tu o ovih 1000 koji su trenutno u igri preko tužilaštva. Tu se radi o 100.000 dece. Pričamo u Srbiji. Ja mogu ona da iskoristim to što ste rekli. Ajmo Hrvatsku, ajmo Makedoniju. Posle ove pauze, ova emisija se emituje uživo. Tako da možete da zovete i da se uključite. Znamo da su se veze već usijali i bit ćete uključeni u program. Ana će reći na kraju i broj telefona ili kako da stupite u kontakt sa udruženjem. Naravno, reći ću broj telefona, ali pazite, mi treba prvenstveno, aj sada ovako, da bi se vi u ovom društvu, učinjući i vas i nas, da napravimo situaciju, odnosno da napravimo društvo i državu, da se rešimo tih repova, da definišemo te zločine i zločince, da razgrnemo te tajne. Pre toga ide jedan od većih strahova. To je, gospođa Sanja, bit će ispisan broj telefona na ekranu. Moram vas da pitam, mnogi sumljaju u to da je dete zaista mrtvo. Roditelj je takav, prosto majka, niko ne želi da poveruje i mnogi se igraju sa tim. Većina žena koje su dolazile kod nas, uključujući one koji su svoje decu našle, su u najbližoj familiji proglašavane za lude. Društvo vas sada gleda i veruje, lakše im je da veruju da je vaše dete mrtvo i završilo u nekoj furunji, nego da veruju vama. I sutra kad budete našli svoje dete, tek onda će možda da se zapitaju dan, dva, a sada će zvati i najverovatnije se uključivati sve majke koje su prošle kroz šta ste vi prošli. Ja ću vas ponovo pitati, koje godine ste se porodili? 85. 12. marta. I sve je proteklo uobičajeno, moramo da ulazimo u te detalje. Porođaj normalan, mislim normalan, sedmi mesec, ali beba je zaplakala. Znači svaka majka kad se porađa sluša kolika je beba, koliko je teška. Ja sam čula 1,850 kg, 41 dugačak. Ali vi znate da sad ljudi koji gledaju kažu da 85. godine tako mala beba, iako je moja majka rođena sa tom kilažom, će reći, pa znate šta, 1,800 kg, sedmi mesec. Ja imam školsku drugaricu koja je sa 800 grama preživjela, ja sam 64. godište, bez inkubatora. Znači, a... Šta se desilo nakon porođaja? Znači, nakon porođaja, okupanu bebu donela mi je druga babica, ne ta. Znači, dete nije otišlo u inkubator, ovom su dete doneli. Doneli su mi da ga vidim, vidite ga sad, pa ga nosim u inkubator i ide na neonatologiju. Ja sam se porodila u 8:30, meni piše u 9:30. Znači, greška, raskorak. Dobro, u redu. U 2:30 je navodno odnešen na neonatologiju, tadašnja Hajla Selasija, sada kralja Milana. Ja pitam svakog jutra vizita kad je, kako je moja beba, pošto ostali majkama kažu, imate telefon pa zovite. Nije to kao sad, imam mobilni pa ću da nazovem. Ja sam mužu dala telefon, on je uzeo telefon, išao je tamo, doktorka mu je rekla, bolje da ne vidite bebu.
kao ostaće vam ružna slika. Ne rekao, zašto? Jer sam ja imala dva spontana pre toga, ja sam negativna. I mislio je da ako nešto ne valja sa bebom, da jednostavno nemamo decu da usvojimo ili bilo šta. Ne, ne, imat ćete vi još dece. To je svakoj mami rečeno. A nikomu nije, nikomu još nije rekao da je dete... Ne, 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 on je navodno 5 dana živeo. 12. marta, a 17. kao umr. Meni muž to nije smeo da saopšti, niti je ko smeo da mi kaže. Jer sam ja dete videla. Zaplakao i okupan, plakao je, doneli su mi ga. Kako da mi jednostavno kaže? Sigurno sam da ste pitali zašto i od čega. Piše nešto tamo u... Otpusno ili u izveštaju. Izveštaju o smrti, ali to je tako iškrabano. Da to ni lekari ne mogu da potvrde. Ja ne znam lekar da li bi mogu da pročita. Ja imam svu dokumentaciju sa patologije, detetu nije rađena obdukcija. Sa novog groblja, da nije sahranjen. Gde mi je sin? Jeste pitali gde vam je sin? A ja se sad pitam gde mi je sin. Kada ste počeli potragu za njim? Ja sam počela potragu odmah, posle mesec dana kad su mi dali injekcije. Jer na izlasku iz bolnice ja sam se nadala da ću otići kod mog sina. Tako je bila procedura. 7 dana u porodilištu, posle toga idete kod bebe. Meni u ponedeljak daju injekcije dve, daje mi sestra. Ja pitam zašto meni dajete dve injekcije, drugoj nijednoj ženi ne daje. Kaže, pitajte doktora, a ja onako jedva čekam da imam kod deteta, ne razmišljam uopšte, baš me briga za injekcije. Znaju šta rade, jel? U stvari, injekcije su bile da mene lepo slude, mislim ne slude, nego jednostavno ne znam šta su mi dali. Ja mesec dana nisam bila... Mi muž uveče saopštio da je beba umrla. Meni suze idu, ali ništa ne boli. Ništa ne osjeća? Ništa ne boli. To je posle mesec dana, ja prolazim kroz pakao. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Poštovanje i vam. Hoćete nam reći, ne uključuju se žene tek tako u emisije na ovu temu, hoćete nam reći zašto ste se vi javili? Jovana, poštovanje vama i vašim gostima. Javila sam se, ja imam jednu, kako bi rekla, možda treću priču. Radi se, ja sam iz okoline Beograda inače, radi se o priči 99. godina famozna. To mi je bila treća trudnoća, dve normalne, dvoje dece, hvala Bogu, treća trudnoća, sedmi mesec, sve okej. Potpuno otišla sam na jednu normalnu, redovnu, rutinsku kontrolu u bolnicu Dragiše Mišovića u sredenog bombardovanja ludila onoga. Znači, nakon toga je proglašeno kraj konačno tog anđelskog bombardovanja. I što se dešava? Dešava se, normalno ulazim u ordinaciju kod lekara, paravani su svuda oko kreveta, znači ne vidim, to sada vraćam, mislim ne sada, ja sam to posle tek vratila, posle šoka kad sam... naravno, koju sam preživjela, i ladno vam doktor saopštava, beba je mrtva. Ja, znači, samo sam osjećala nenormalno lupanje srca i počela da plačem na krevetu, kako doktorka sve, potpuno sve kontrole i svi nalazi u redu, ja sam radila... A u kojoj nedelji trudnoći? Recite? U kojoj nedelji trudnoći? Po sedmi mesec, Jovana. Sedmi mesec. Mislim, to je, razumete, sve okej, ja sam otišla na rutinsku, na redovnu kontrolu. Nakon toga, pod hitnim slučajem, znači, moj muž može da se uradi intervencije, hitno tog dana, razumete, odvode me, daju mi nekakve injekcije, ne znam šta mi daju, naravno ja sam van sebe, potpuno plačem, histerija vas hvata, ludilo, panika, znači to ne želim nikom taj. Tu tahikardiju i taj osjećaj, jednostavno, vi tamo ste u sali za intervencije, ništa ne osjećate, znači ništa ne osjećate potpuno, ni telo, ni noge, ni ruke, ni ništa. Vi ste jedna lutka, nema ničega, odlazite u sobu, e sad tu dolazi do momenta gde, znači, gomila žena, tu sam u nekom polu snu, nekom obnovenju, ajde, nek sam u šoku, nek sve to možemo da objasnimo. Vrlo kratko vas drže, ali ja, pošto sam po prirodi razoznala,
Šta je meni tu strašno zaparalo mozak, znači jedna činjenica da nas je bilo od 20 godina do 40 godina. Sve i jedna smo imali istu priču. Mrtav plod. Ne razumem, čekajte. Vas 20 žena u tako malom porodilištu je sa mrtvim plodom? Ma više, nas je bilo oko 7-8, recimo u toj prostoriji. Razumete? Da, to nije ništa. Pošto je nama bilo naprasno dobro sutradan i kao otpuštanje, sad ja čekam muža, pošto muž nije iz Beograda, u razgovoru sa ženama saznajem sve moji su priču, da li me razumete? Sve su bebe navodno mrtve i mora da se uradi intervencija. Hoćete mi samo reći kako su očistili, su izazvali porođaj, jeste bili uspavani? Kako su oni... Da, to je navodno izazivanje porođaja, ali ja sam bila u nekom stanju, ne mogu da vam objasnim, ja sam rađala, znači pre toga. Ali to nije bilo to stanje. Ja ne znam što, meni su dali nešto, ali ja ne znam šta su mi dali, razumete me? Dali su mi nešto da ja nisam imala nikakav osjećaj ni za što, ni za prostor, ni za vreme, a oči su mi otvorene i jednostavno ništa, nema bebe. Bolovi, recite mi bolovi. Tu se nalaze sese, pešice, stara se nalaze, sve to ubrzano. Brzo vas vode sklanjaju odatle. Znači, nema pitanja, nema podpitanja, razumete? Nema ničega? Ne znam. I onda se mi nalazimo u pohodnicima, koja može zapaliti cigaretu, koja ne može, koja bo... Sve plaćamo i sve, i makri, ista priča. Radi se o bolnici, a preko noći me budi strahovito bombardovanje Kasane i Josip Pašić, bombe samo cepaju, znači, nama su... I mi istu priču pričamo jedno drugoj. I gledamo se belo. Pa je moguće, ako je meni u 30. kusu preminula treća beba u 7. mesecu, pa je moguće da je onoj ženici od 26. preminula i njoj u 7. mesecu ili u 8. Pa ona, ali me razumete? Znači, mi smo svi bili pod šokom, muž je došao iz bezvremena, naravno da će došlo po mene, ja sam uspela da tu malo obavim neku konverzaciju, jer sam, eto, vidite, komunikativna drugog duol, majka, majka ste vi. Razumete me? Ne znam da vam gledam, da se to strašno. Imam stalno taj neki utisak da sam ja rodila bebu, razumete me? Oni su mi rekli kao navodno da će tu biti porođaj, jer to je visoka trudnoća, razumete me? Pa gde je to dete? Nikakva pitanja, ništa, gospođo, bombe, bla, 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 razumete me? Oni su me tako skalamutili. Ja pritom nisam neobrazovana osoba, razumete me? Ali to su sekunde u pitanju, Jovana. Mislim, sad se ja osobno pritom, ja stalno imam tu sumnju. Moja koleginica jedna, sa VMA, gospođa Nevenka, mogu da kažem tačno ime, rođena je sa 800 granama u lice. Da li znate da je nju majka i baka su odnegovale i pobjegle jednu divnu ženu koja je radila na VMA i koja je živo stava. Oni su i grejali jednu malu, malenu bebicu, grejali su je na neki specijalan način, nekim furunicama, onako, ne gde u furu, da to je grubo, nego preživala je beba od 850 grama, da li me razumete? A meni su na kontrolama govorili, imam napisano da je beba krupna, krupna, krupna. Meni je prethodna čerka rođena sa 4 kg 850 grama. Prethodna beba. I stalno su mi govorili, gospođo, manje ručkajte krupan prod. Ja kažem, pa šta ću da uče tu genetiku? Rođen je sa 5 kg tata. I sad je jedan put moja beba je preminula i to je se desilo u sekunde. To su sekunde bile. E sad... Samo još kada se izazivaju porođaji... Ne, pa mislim, ova emisija nije za... Kada su izazvali porođaj, bolovi u takvim situacijama su jednaki kao i kod klasičnog porođaja, posebno u 7. mesecu. Vi kažete da niste osjećali ništa. Nijedan bol, Jovana, nijedna od nas nije imala osjećaj. Imate oduzetost donjeg dela tela. Me razumete? To ništa, ništa, tabula raza, jednostavno ništa i vi ste negde u polu u nekom momentu i to je prebacivati na drugi ležaj, odmah na odeljenje, znači to se dešavalo sekundarno. Ne mogu to ja vama da prepričam, sad verujte mi na reč, u pitanju je sad moja reč. Vi verujete da je to dete živo?
Ja i muž vrlo često, naravno nas, mi to deci nikad nismo rekli, ja to je strašno meni, znači ja naravno više nikad nisam se usudila. Da, oni su nas tapili po leđima sutra dan, kada je bio, opus je bio, da, opus je bio po hitnom postupku. Idemo kao, eto, da vi ste mlada, jaka, zdrava žena, rodit ćete vi još. Naravno, i ovo na nama nije palo na pamet da se usudimo više, da imamo bebu. Ja ne mogu, ja imam stalno osjećaj da to dete negde postoji, jer meni je bilo dobro, ja nikakve tegobe, ja sam došla na rutinsku redovnu kontrolu kao što ide svaka normalna trudnica i malo ne priprema za poveđa, razumete me? I pazite što, najgore što je ta priča, nas je bilo gomila žena tu. Mokri lug, ne mogu, mislim da vam ne pričam okolina. I sve to nešto bilo okolina Beograda. I sve mi se priča. Mislim, u kosmovi filmu bile, razumete me, ne znamo o čemu se radi. Ako vam treba neka vrsta podrške ili kanalisanja svih tih informacija ili pomoći, ja sam sigurno da Ana Pejić može da vam pomogne. Hvala vam puno što ste se javili. Dakle, ta priča sa 20 ili ne znam koliko žena u istoj situaciji u istom danu, u tako malom prostoru, ja mislim možda i najmanjem porodilištu u Beogradu, nisam sigurna, je definitivno za neverovati. Jedna od priča koja je, zaista kažem, negde potpuno resetovala naše gledalce je vaša. Vi ste vrlo precizno objasnili kompletnu situaciju, pa vas ja molim i nemojte da vas vređa ako se ta priča ponovi. Kod vas je bila u pitanju prva trudnoća vaše supruge. Da. I ona se porodila u terminu. Da, u terminu, znači to je bio 16. februara 1998. u bolnici u Višegradskoj. Mi smo imali vezu, do tada je trudnoća bila održavana u studentskoj poliklinici i sve je bilo naravno u redu. Ultrazvučni nalazi, svi uredni. I mi smo praktično, nismo ni očekivali da nam treba neka veza. I onda se tu nametnula drugarica, odnosno od mog drugara, majka, Zdravka Bogdanović sa prve hiruške, u kliničkom centru zaposlena. Tada i predloži nam da nas ono odvede u Višegradsku, da nam kao bude ona nekakva veza, ako nešto krene po zlu i tako dalje. Međutim, mi nismo verovali do samog kraja da uopšte može nešto loše da se desi. Međutim, ona je insistirala i mi smo krenuli tako. Jeste vi bili toliko bliski sa njom da ona može da insistira da vas odvede? Pa mogu da kažem da smo bili kućni prijatelji na neki način. Mislim, ja i njen sin smo se dosta družili. Ja sam mu pokazivao, ne znam, bio sam dobar iz matematike pa sam mu držao tako privatne časove i izvlačio ga, bio je loš učenik. I tako da smo bili, poznavali smo se jako dobro. Mogu vam reći. Posle porođaja, sam čim porođaja i posle porođaja ide jedan nevjerovatan niz događaja. Da, prvo što je bilo veoma sumnjivo je taj razgovor, znači dolazim u posetu, to je bio 17. ujutru, 17. drugog, gde u tom holu, nekom predprostoru gde su porodilje, inače iza, Zdravka mi saopštava da detetu nešto nije dobro i da mora da bude prebačeno na institut za majku i dete. I to mi onako oprezno saopštava. Tu je još jedan čovek, onako krupan, koji je non-stop uz nas. Znači, meni je jako čudna situacija. I ona pogleda u tog čoveka i kao da je nešto shvati u momentu i odlazi i kaže idem da razgovaram nasamo sa doktorkom Berisavac. I ona ode do doktorke Berisavac i oni nešto pričaju. To su bila poluotvorena vrata. I vi ostajete sami sa tim čovekom u hodniku? Da, ostajem sam sa tim čovekom, pri čemu je on non-stop uz mene. Ja odem do prozora da gledam kroz prozor, on je pored mene. Ja sednem, on je pored mene. I na kraju, ja čisto da provjerim da će da me prati, odem i rešim da prisluškujem što oni to pričaju. I gde ja čujem da ona kaže, Zdravka, ti dobro znaš, kad to jednom krene više nema nazad. Prvo, ko ti je to? Ona kaže, to mi je sin od moje prijateljice. Ona kaže, ne može. Kaže, kad ćemo mi da nađemo još jednom takvu ženu? Znači, oni su već imali ženu preko koje će da... Kada ćemo mi da nađemo još jednu takvu ženu? Da, preko koje će da operu papire. Na to su mislili. Dalje su videli da ja tu stojim i prekinuli su odmah razgovor i Zdravka mi je prišla, kaže idemo ja i ti sada. A ovaj čovjek što je bio s vama u hodniku? On je onako zbunjeno sedeo i vratio se na mesto i onako zbunjeno je, sad nije znao kako da reaguje. Zatečen. Da, zatečen, ostao je da sedi. I ja dobijem nekakav beli mantil i odlazim sa Zdravkom, znači sedam u kolo i odlazimo na institut za majku i dete. I tamo na institutu, naravno taj prvi dan niko ništa nije hteo da nam kaže. I dalje se Zdravka izmiče, znači više mi nije ni od kakve pomoći. I ja odlazim sam dalje danima na institut za majku i dete.
gde sam samo zahvaljujući svojim upornošću uspeo da shvatim i da povežem konce koji su to lekari koji su zaduženi za lečenje, jer meni niko nije hteo da kaže prvo ni na kom je odeljenju dete, ni ko je lekar, ni kakva je dijagnoza, apsolutno ništa. I ja sam onda rešio, znači odlazim ujutru, već tamo negde od 7, 8, pola 8, sam u čekaonici, sedim i čekam i sedim tamo sve do negde 3, 4 i opet odlazim kući, odlazim sledeći dan, gde na kraju se jedna sestra smiluje koja me vidi danima da tu sedim i pita me zašto sam došao. Ja kažem o čemu se radi, ispričam. Ona kaže pa to je sigurno doktor Vukomanović. Vladislav Vukomanović, kaže on je zadužen, odnosno za taj slučaj. Kaže treba da ga sačekate. Ja sad čekam i prvo ne znam gde sedi čovjek. Znači obilazim celu kliniku i gledam sve gde piše na vratima takvo ime i nađem ordinaciju, sednem ispred i sad u jednom trenutku dolazi svita sa vizite. Svi idu prema toj ordinaciji, ja ispred njih stanem i izvinite, da li možete da mi kažete kakva je dijagnoza? Oni, ne, ne, ništa sada. Žurimo, zatvaraju se u ordinaciju. Znači, ja vidim da tu stoji još jedno ime, to je doktor Jovan Košutić. Ja ispričam kući sva imena svom stricu, koji je bio profesor na poljoprivrednom fakultetu tada i on mi kaže da je profesor dr. Jovan Košutić radio kod njih u biblioteci nekakav magistarski rad. I shvatimo da u stvari mi možemo da ga on poznaje i da može da stupi u kontakt nekako s njim. I kaže, ne brini, ja ću da razgovaram s njim i sigurno ćemo nešto saznati. Kasnije nas na kućnu adresu zove neko ko se predstavio kao Jovan Košutić, doktor, i kaže molite Boga da dete ne preživi, jer ako preživi, ostaće trajni invalid. Zašto? Da je to takva, da je u pitanju srčana mana, znači to je takva mana da je to prosto je ishod je prosto... A rečenica je, molite Boga da dete ne preživi. Da, da. Jasno. Vi niste tu prestali ni da verujete, ni da... Koliko ste često izveštavali vašu ženu o tome šta se dešava sa bebom? Pa praktično svaki dan. Ja dolazim kući i mi razgovaramo o svemu. Onda smo mi krenuli zajednički da tražimo koga poznaje. Mislim, mladi ste pa se družite, dosta krećete, izlazite. Znate, ja sam imao tada 23, a supruga 22 godine. I u društvu nađemo jednu devojku čija je majka bila u Galenici, predstavnik Galenike u Institutu za majku i dete. I ona je isto, žena se raspitivala. Međutim, to je takav, znači, praktično kao nekakva zavera. Znači, svako ko pita dobija iste informacije da dete neće preživeti i da je ta dijagnoza takva i da je to kraj. A kakva je to dijagnoza, pa oni tako sa sigurnošću... Ipak je to 98. godina, dakle nije neka, ja razumem šta sve nije postojalo 64. i 54. ali 98. godine smo bili dovoljno opremljeni. Pa da kažemo, to su neke godine pred rat, međutim, ja koliko sam bio uporan, sedeo sam i narednih dana i u čekaonici i na kraju doktor Vladislav Vukomanović izlazi ispred mene i sedne zajedno sa mnom u čekaonici na klupi i krene da mi crta, da mi objašnjava kako izgleda ta srčana mana, kako je to nekakva duktus zavisna cirkulacija i da taj duktus ne može da sraste, odnosno da nekome ne sraste odmah posle porođaja i da takva cirkulacija prosto ne održiva, da ne može dete da ostane u životu. Ali to nije retka dijagnoza i mi znamo dosta dece koji sa tim žive. Pa ja to tada nisam znao. Onda je što je zanimljivo, mi je ponudio da ja potpišem jedan dokument gde će onda da skine dete sa aparata. Znači, rekao mi je da ne može to da ostane tako, da dete je stalno na aparatima, da ima jako lošu prognozu i da prosto ja zauzimam resurse instituta na taj način. Da oslobodite aparat. Ponudio mi je da potpišem da dete se skine sa aparata i praktično da preuzmem odgovornost za neku eutanaziju i tako dalje. Mislim, to je 98. Ja sam se bio zaprepastio tada, znači šta sam čuo. Ništa, ja sam se pokupio, rekao sam samo da takav potpis neće nikada dobiti od mene i pokupio sam se i otišao kući. Ispričao sam to sve, naravno, da od mene traži lekar da ja potpišem... Da oslobodite aparat. Da oslobodim aparat i tako dalje. Dalje, mi rešimo da krstimo dete, pošto je to sve trajalo 17 dana, sve to. Rešimo da krstimo dete i jedna moja drugarica je pevala u horu Aleksandra Nevskog. I tu se slučaj hteo da se zadesila da je doktorka Milijana Abramović-Savić, koja je inače lekar na Institutu za majku i dete, pevala u horu. I onda smo nekako našli vezu da nas ona
uvede u institut zajedno sa sveštenikom, to je bio sveštenik Vajo Jović, danas starešina hrama Aleksandra Nevskog, da svi zajedno dođemo i da krstimo dete. I to je urađeno tako, pri čemu je i doktorka Milijana Abramović-Savić. Zanimljivo je to da je kod doktorke dete posljednji put zatečeno. Ona je bila lekar na odeljenju sa koga je dete praktično nestalo. To je odeljenje poluintenzivne nege na institutu za majku i dete. Mi kada smo došli tamo da vidimo dete i tako dalje, dete sasvim normalno izgledalo, zdravo, znači obučeno, veselo. Aparati? Nikakvih aparata. Znači mi smo zagledali da li ima nešto od infuzija po rukama. Nikakvih tragova ni infuzije. Ni trag infuzije nema? Absolutno, da. Nogice? Sve čisto. Dete veselo? Dete veselo, znači dobro uhranjeno i tako dalje. Sve apsolutno, tako da nama je bilo čudno. I vi ste to dete krstili? Zdravo, veselo, dete? Krstili smo, dali smo ime ili saveta. I to praktično smo uspeli da je krstimo samo u crkvenim knjigama, jer nisu hteli da nam uopšte da nam daju čak ni matični broj kasnije kad su nam saopštili da je dete preminulo. Rekli su nam da ne možemo da dobijemo matični broj, ali je dete preminulo u bolnici. Ovdje ćemo da napravimo pauzu. Dakle, devojčica zdravo rođena, jel, zaplakala i tako dalje, koja je 17 dana iskinuta sa aparata i jedna srčana mana koja se vrlo uspešno rešava manjim intervencijama i za koje lekari kažu nemojte da brinete, ovo je često, naći ćemo idealan trenutak za operaciju. Operacija je 99,99% uspešna i teše roditelje. Ovom roditelju su rekli molite Boga da dete ne preživi, teška je srčana mana. O onome čemu sam vam pričala, da ovo nije emisija za decu i nije emisija za omladinu, čak nije emisija ni za srčane bolesnike, jeste snimak koji će da usledi. A to je to što je počelo da se raskrinkava svetska mreža. Svetska mreža lanaca krađe beba od Ukrajine, Kine do svih ostalih centara. Nika na kojoj se privatna, na kojoj su se u Kijevu te žene porađale. Što smo videli na ovom snimku, osim tog skidanja čarapica i pelena, što ukazuje na živo dete? Na ovom snimku dosta toga ima, ja verujem da se neko s tim bavi. Prvo, u pozadini su muškarci koji imaju narandžaste prsluke na sebi, a narandžasta je boja satanista, tako bar predstavljaju. To su ljudi koji se bave koje kakvim leševima i bebama, da ne kažem, ritualima, ubijanjima i tako dalje. Znači, može se protumačiti po tome što se govori iza da su ove devojke, odnosno žene koje peru ove bebe, u stvari prinuđene da to rade. Čak, da ne kažem, jedna vrsta roblja. Ali to je naše mišljenje, verovatno će istraga pokazati šta je to. Postoje snimci gde se ta deca kuvaju, jedu, restorani. Postoje snimci gde kineski policajac otvara te bunkere, zamrzivače. Ja ću vas samo podsjetiti kako je nama do koga gledamo, a pričali smo o zamrzivačima u kojima su bile bebe. Zašto su naše bebe bile u zamrzivačima? Ako su i umrle, zašto su nađene bebe u zamrzivaču? Da li to ima veze s ovim? Šta znači zakon po kom ovaj čovjek nema pravo da traži? Šta znači odluka tužilaštva? Pazite ovo sad, pazite ovo. 20 godina, znači 20 godina, bili su i ovi i oni i oni na vlasti, pa još od Tita. Tužilaštvo nama odgovara, nemate pravo da istražujete slučaj vašeg deteta ili je krivično delo zastarelo, a zove se promena porodičnog stanja. Svi mi imamo ta rešenja. Znači, rešenje izdaje tužilaštvo. Krajem 2019. Da li da pohvalim ili da ne pohvalim? Početak 2020. Mi se žalili apelacionom sudu, znači viša instanca na kojoj smo napisali kako zastarelo u celom svetu nije zastarelo, samo kod nas zastarelo. Više, odnosno apelacioni sud odgovara. Vi ste u pravu, vaša deca su žrtve trgovine ljudi, slučaj nije zastareo, tužilaštvo je pogrešno izdalo rešenje. Pa se 20 godina oni pogrešno izdaju rešenje. Ali znači nešto ovo što se sad otvaraju, ovo pitanje? Kako nam ne znači, mi se nadamo da će to vrlo brzo doći do nas. Vrlo brzo će doći. Jezik koji se čuje u pozadini ovog snimka, ako se pažljivije istraži, je kombinacija bugarskog i italijanskog.
Da, rumunski, italijanski, jednog momenta se na srpskom čuje ko trebate ovo da oslušate na kompjuteru pa da pojačate. Čuje se peri, peri, neko nekom zapoveda tamo. Baš se čuje na srpskom, ako peri, peri, a ona pere, znači nešto drugo, ja onda ne znam. Znači, jako nam je teško, ali je činjenica da mi nemamo način da nam neko kaže ili nemamo... Tužilaštvo nemamo, mi nemamo tužilaštvo. Mi dobijemo sada jednu vrstu pretećih poruka u inbox koja glasi ovako, u kompjuter. Ako po novom zakonu ne podnosete pitanje, odnosno zahtev, da vam se utvrdi gdje vam je, da li vam je dete živo ili mrtvo, tužilaštvo će povući i izbaciti sve predmete koje radi. Imamo dojavu, tužilaštvo će dobiti uputstvo ili stav. Znači, tužilaštvo od nekog dobija stav, nama se javlja, da moramo ići po novom zakonu. U novom zakonu ćete dobiti rešenje da je dete vaše mrtvo, kraj. Ovo što ovaj čovjek priča i što ovi telegram pričaju, to nema veze s mozgom, to su te štambarske greške, deca su pomrla, završeno. Znači, ovo je bio način da mi dobijemo 1000 rešenja u kojima će pisati vaša su deca pomrla, nemate pravo da ih tražite. Znači, tužilaštvo dobija stav. Ja sam mislila da tužilaštvo ima zakon krivični po kojem radi, a ne stav. Kakav stav? Moramo se dotaći Španije. U Španiji je nađeno u crkvi kubatori za bebe. Ovo je na temu kilaže. Imamo dnevnik žene koja je iz Novog Sada usvojila dete, kupila dete u Osijeku odneseno. Žena piše u dnevniku... Taj dan, sunčan dan, idemo u Novi Sad po naše dete, ono je jedna tamna, siva kuća, puna beba, kad smo ušli videli, oni svi plaču, mi smo naše izabrali. Kako je to siva kuća u Novom Sadu? Koga to zanima u ovoj zemlji? Nikog, nikog ne zanima, samo nas, roditelje. Da li su ta deca negde doranjivana, pa isporučivana, kao u Španiji? Španija je žena koja vodi španske majke, s nama se dopisuje i kaže, nemojte, kaže, zanemirivati, mi smo u crkvi našli ove, kako se zovu, inkubatore. Znači, ko je tu sve umešan? Sekte. Pa mi, nama, pogledajte internet. Vođa sekti, jedne sekte je naš akademik i član Akademije nauka i čovjek koji je bio direktor, odnosno kako se to kaže, medicinskog fakulteta, dekan, prodekan i tako da je. Nama je ovo jako teško pričati. Nas ti ljudi ne interesuju. Nas interesuje država koju mi nemamo. Nas interesuje zašto smo mi zamorčići. Što su narodni poslanici prevareni? Neko ih je prevario, te ljude. Tu sedi 250 ljudi. Ja sedim kući, gledam televiziju. Ona sedi kući, gleda televiziju. Izađu narodni poslanici i kažu ovako. Nama se ovaj zakon ne sviđa. Ali nam je rečeno da ga traže roditelji. Pa ako hoćete roditelji, evo vam zakon. Ma ko traži, evo pitajte ljude. Ma nije nas niko ništa ni pitao, smandrljali su to za jednu noć. Napravili su zakon da se ovo sve zataška i da se afera beba završi. Mi je nećemo dozvoliti po pitanje da peške idemo u taj Njujork i po te podzemne bunkere ako je činjenica. Da je stjuardesa rekla da su bebe isporučivane u Njujork, ako je činjenica da je toliko hiljada dece nađeno u podzemnim tunelima u Njujorku, gde su ta deca prehranjivana, doranjivana, kao svinje, plašena, kaže kad su deca uplašena, onda više luče tog hormona koji podmlađuje bogataše, ludake, perverznjake, sotoniste, pitaj Boga kako se oni zovu, mene oni ne interesuju. Mene interesuje moja država, zašto ja nemam instituciju da odem i kažem, ljudi, istražite. Oni nama rekoše ovako, kaže... Samo mi recite, Ana, imamo nekoga na vezi ko već čeka. Samo ovo, molim vas, sad čekaj, dobit ćete komisiju za nestale bebe. Ja... svečano dobila poziv da idem u komisiju. Komisija broji 15 članova, 9 roditelja. Zamisli nas, 9 falični baba, očeva, roditelja i tako da. Ja da vam tražim po Srbiji decu. To je sramota, oni se nama rugaju. Di je policija, di je tužilaštvo, di su sudovi, di su specijalne jedinice, di je UBOPOK, di su vam ti nazivi, di su ti žandari i te... Te što gledamo po televiziji, što oni ne istražuju? Što može jedna žena da istraži? Ja imam dokaz, ranu. Ona ima dokaz, on ima dokaz. Mi imamo dokaz da smo rodili. Recite nam gde ste odneli našu decu.
Ajde, Udbo, otvori tajne knjige da vidimo ko je bio trgovac beba sve ove godine. Što ih kriju? Ko krije to? Ko ima računom da se to krije? Mi nećemo ćutati po pitanju da nam se pištolj staje na čelo. Znači, pobite nas. Pobili ste decu, pobite i nas. Pitanje glasi da li su ova deca pobijena ili su zaista umrla. Iako su umrla, zaslužuju da bude sahranjena. A ne da oni meni kažu tvoje bačeno u furunu. Ko si bre ti da bacaš decu u furunu? Lažu, nisu bacali u furunu. Izvezli su ih za pare. To su velike pare. Ko je otvorio klinike ginekolozi? Svi žive na visokoj nozi. Gde su deca? Prodata. Naša deca su žrtva trgovine ljudima, kraj. I mi ćemo to vama dokazati, pazite. Pričat ćemo, Ana, moramo da objasnimo ta sumnja. Ja se izvinjavam, ali ponelo je, ovaj film je teško gledati, ovo ne može da se gleda. Imamo nekoga na vezi, pa ćemo nastaviti upravo kod tog leka o kome se najviše ovih dana u svetskim medijima priča i prozivaju javno najpoznatije svetske ličnosti da ga koriste. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Poštovanju, programu ste. Ovde je Vesna Pantić iz Kragujevca. Dobar dan, Vesna. Ja sam majka ukradene bebe. Porodila sam se 30. decembra 88. Bila je blizanarska trudnoća. Dve bebe? Da. Dečak i devojčica ili... Pa, devojčica i dečak. A prethodno imam tri ćerke. Šta se dogodilo sa bebama? Pa, ja sam se porodila, otišla u bolnicu. Otišla sam u bolnicu da se porodim. Radili su mi CTG i rekli su da nešto nije u redu, da suprug sve čeka ispred. Međutim, čuo se otkud se i srce obe bebe. Davali su mi neke inekcije za napon, morala je hitno porođaj. Ja sam se porodila, znajući kako ću da prođem. Pošto je prvo bilo normalno, prednjačila je glava, a drugom karlično. Doktor Miša Pavićević stajao je na vratima i svo vreme čekao kad će da počne naponi. Međutim, ja sam prvu bebu rodila sama. Bez pomoći lekara, bez pomoći babica. Drugu bebu? Drugu bebu, sećam se samo da su mi dali injekciju u venu i sve se to brzo odježalo za nekih 5 minuta. Odnali su jednu i drugu bebu su odnali u drugu porođajnu salu. Čekajte, vi ste rodili i drugo dete potpuno svesni, jel? To koje je stajalo karlično. Da. I to dete ste rodili, ste čuli to drugo dete da zaplače, da... Ne, sećam se. A hoćete mi reći, ako se čuo na CT-u otkucaj srca oba deteta, zašto je bio izazvan porođaj i zašto nije rađen carski, što je dugo praksa u blizanačkim trudnoćama, posebno kad je rizičan porođaj? Pa, verujte mi, ja kad sam tražila carski rez, međutim, kaže, ne odlučite vi o tome. Dobro. Nosila sam ih normalno punih 9 meseci, tačno sam napunila 9 meseci toga dana kad sam se porodila. Znači, na ulasku u 9. mesec blizanačke trudnoće, koliki su bile bebe? 2,9 kg i 3,100 kg. Bravo. Šta se dogodilo sa decom? Rekao mi odmah da je dete mrtvo. Koje? To drugo koje ste... To drugo, dete je mrtvo. Da. Ja sam počela da plačem, on je rekao, ima već 3 ćerke kući i ova je četvrta, nema to nikakve veze. Kada je počela afera 2001. druge, tako nešto... Jeste vi videli to dete? Samo na trenutak. Je li zaplakao? Pa, ja mislim da jeste. Ali ste bili još amućeni, pretpostavljamo. Još amućeni sam bila, jer sam mi dali neki injekcije, ja stvarno ne znam što je. A što su oni vama rekli? Je li on umre nakon porođaja ili je mrtvo rođeno? Rekli, posle otpusnoj listi je pisalo da je mrtvo rođeno. Međutim, njega u knjizi umrlih nigde nema. Ne možemo da izvadimo izvod iz matične knjige umrlih, a možemo da izvadimo izvod iz matične knjige rođenih. Možete izvod iz matične knjige rođenih? Možemo da izvodimo joj izvod. Kada je moj suprug, išli smo gore u knjigu protokola, tražili evidenciju iz knjige protokola. Rekli su, tamo piše da je prva beba ženska, žensko rođeno, drugo dete da je mrtvo macerirano, što znači u fazi raspadanja, da je umrlo u 12 sati pre nego što sam ja i stigla u bolnicu.
Ma, klasik. Pre nego što sam i stigla u bolnicu da je dete umrelo, mrtvo materirano, znači u fazi raspadanja. Zar nije logično da ako je dete bilo u fazi raspadanja, da sam ja mogla da dobijem trovanje ili bilo već nešto? Kada je donio su moj suprug tu listu kući, pa nije prošlo, mnogo je bilo 5 minuta. Za njim je stigla glavna sestra s porodilišta. Taksijem je došla i jurila, stražila dokumentaciju koju su nam dali. Svu dokumentaciju koju smo imali, mi normalno nismo dali te dokumenta. Da su kao pogrešili. Da nije bilo muško nego žensko dete. Koje god dokumenta vadimo, ja mogu da dobijem samo izvod iz matične knjige rođenih. Čak i moja ćerka kad sam udavala... A čekajte, jeste vi imali pre toga, čula sam koje ste se godine porodili, sigurno je bilo kontrola ultrazvukom? No, sve je normalno bilo. Sve je normalno bilo. Redovne kontrole, sve je normalno bilo. Bilo je jer to mi je druga blizanačka trudnoća bila. Ja sam već rodila prethodno dve ćerke. Jasno. Ništa, hvala vam što ste se javili, znate kontakt Ane, ona će to kasnije objasniti. Nebojša, vaše deca su dve blizanačke trudnoće, četvoro deca. Bez obzira koje godine su rođeni, morate da imate nešto od opisa, u stvari od uzroka smrti, sve četiri bebe. Od ovih drugih deca nemam ni jedan papirić. Samo usmeno što mi je rekla ta doktorka, da su pomrli juče u 13 časova. I oba deteta su umrla u istom satu? Tako sam ja isto pitao koji vi kaže, tako sam dobila napisao neko ko ne zna. I od tad više nikom i dan dani nije poslao nijedan papir. Izvadio sam izvode iz matične knjige rođeni. Oni se još uvek vodu ko živi, jer nije sprovedena smrt u matične knjige. Za ovo prvo dete je sprovedena. Iz iste bolnice sprovedena kod nas u Požarecu u matičnu službu, ali za ova dva druga nema. Nema ništa. Evo, samo izvod imam od njih. Ne znam ni koliko su dana umrli. Ja sam ja tad rekao, nisam zapamtio. Gledavši neke stvari, bio sam u šoku. Imam palo na pamet da tu decu sahranite i da tražite? Tražio sam istog momenta. Dajte mi da vidim. Nisu mi teli da vidim. Dajte mi da ih nosim kući. Ne može, kaže to sve, a ovaj telegram zapravo piše bolnica sahranjuje. Što ja to nisam u to vem, bio sam mlađe, nisam ni znao kako ide. Međutim, oni nisu mi dali da vidim mrtvu deca. I to sam tražio. Tražio sam sve tog momenta kad mi rekla da su pomrli juče u 13 časova. I ništa mi nije dala. Ja sam mislio će da pošalje, tražio sam je obdukciju, da, rekao sam je usmeno, evo ćete da me odradite obdukciju, kaže će da vam odradimo i dobit ćete na kućnu adresu. Međutim, ni danas nisu odradili, niti sam nešto dobio na kućnu adresu. Znači, ta dva deteta sam što mi je rekao usmeno da su pomoći i više nikad ništa nisam dobio. Taj odnos nepoštovanja, Milana, ste i vi osjetili, apsolutnog nepoštovanja prema roditelju, može, nije praksa, ne može, ne damo. Vi ste taj zid danima bili istrajni pred tim zidovima. Jedan od najbizarnijih trenutaka ste prošli zajedno sa vašom suprugom. Dan kada su između ostalog ponudili i da vam učine uslugu sahrane vašeg deteta. Da, to je znači... Mi smo posle krštenja, mi smo zvali telefonom svakodnevno da pitamo kako je dete i oni su nam rekli da ne možemo da dođemo u posetu. Da bi jedan dan, to je bila sreda, pozvali telefonom i rekli su ne, vi nemojte dolaziti u bolnicu, kaže vaše dete je preminulo, nemate potrebe da dolazite u bolnicu. Mi smo se odmah spakovali i krenuli, otišli na institut i tamo znači smo krenuli da lutamo po hodnicima ne znajući gde da se javimo, kod koga. I tu nas je jedna sestra sačekala i rekla, pa kaže, idite dole na patologiju. I sad na patologiji su sva vrata zatvorena, tamo gde se rade obdukcije. Onda smo opet nastavili da lutamo. Ja sam u jednom trenutku pomislio da odemo kod direktora klinike, znači kod direktora instituta za majku i dete, kucao sam, nema ni tu nikoga, zatvorena vrata. Prolazimo hodnicima i onda nam jedna sestra kaže, pa šta vi, kaže, tražite ovde na institutu? Kaže, vaše dete je preminulo.
Mi kažemo, pa kako, pokažite nam da nam date telo da sahranimo. A ona vas već prepoznaje. Da, već nas prepoznaje. Znači, otprilike ljudi znaju koji nas susreću, zašto smo mi tu i ko smo, ali niko se ne usuđe ništa da nam kaže. I ona kaže, pođite za mnom. Ona prva krene, kaže, pođite za mnom i krene da nas vodi, pri čemu smo mi prošli ceo institut. Znači, ja sam bio i na odeljenju za medicinsku dokumentaciju, na odeljenju za patologiju, na svuda. I vidio sam da ima jedna vrata gde piše medicinski otpad. Ta vrata su bila zaključana. Ona nam otključava ta vrata i mi prolazimo... Medicinski otpad. Da, mi prolazimo kroz ta vrata, odlazimo nekim lavirintom hodnika dole skroz u podrum instituta i tu kaže, sačekajte ovde u ovoj kancelariji. Čemu to je kancelarija negde skroz na dnu hodnika, apsolutno nema nikoga u okolini, to je neki podrumska prostorija gde je kotlarnica i tako dalje, gde su sve cevi. Znači, praktično nije ni kancelarija, ni ordinacija, ništa. Mi sedimo tu i u jednom trenutku ulazi čovjek praktično bizarnog izgleda. Znači, to je zlatno prstenje, zlatan lanac, znači, neka zalizana kosa. Znači, mislim, jezivo izgleda za neko ko bi trebao da vam saopšti da vam je dete preminulo ili da vas uputi da pogledate leš i tako dalje. I on nam kaže, sedite ovde, ja gledam da li ima pločicu sa imenom. On ima samo beli mantil, nema nikakvu pločicu sa bilo kakvim imenom, ni da je lekar, niti bilo šta. I kaže nam, sedite, pogledajte ovo i daj nam katalog pogrebne opreme. Znači, to su mrtvački sanduci, bukvalno. Mi se sad gledamo i on kaže, evo, pogledajte, kaže, ovo košta, tada su bile marke, ovo košta 3000 maraka, ovo košta 5000 maraka, ovo košta 8000 maraka i tako dalje. I mi gledamo, ja kažem, mi nismo došli ovde ništa da kupimo. Nama je dete preminulo i dajte da vidimo kakva je procedura, kako ćemo da sahranimo dete, da nam predate, mi ćemo da sahranimo dete. A kaže, ne, to ne možete dobiti. Kaže, pre nego što se uradi obdukcija. Znači, i sad tu krene natezanje, on je rekao nama, vi treba da potpišete papire da se vi odričete deteta, da bi mogla da se odradi obdukcija. Jer kaže, posle vi možete nas da tužite, ako nemamo mi taj papir, da smo mi sakatili telo deteta i imala je, kaže, bolnica ranije takve probleme. I on tu nas dobije time i kaže, ne možete da dobijete telo pre obdukcije, a ne može se uvodi obdukcije ako vi ne potpišete da se odričete tela deteta i mi pristanemo da potpišemo. Mi potpišemo... Da se kasnije utvrdilo da to nije praksa, da se traži odricanje tela deteta kako bi bila urađena obdukcija. Naravno, da to nije praksa, praktično obdukcija je obavezna za svaku preminulu osobu u bolnici. Međutim, to je ta izjava isto čudna, znači to je parče blanko papira, belog papira, nema nikakvo ni zaglavlje, bilo šta, znači bukvalno parče papira za štampač. I mi to potpišemo, on kaže, a ja ću vam izaći u susret, pošto vi, kaže, niste u radnom odnosu, mi ćemo pokriti troškove sahrane i, kaže, vi nemate ništa s tim. A pre toga nabraja hiljade i hiljade maraka. Da, pre toga kao nudi pogrebnu opremu. I dobro, mi kažemo šta će sad da bude, kad ćete da uradite obdukciju. Pa kaže, mi ćemo vas pozvati, nemamo sad još bolnica, nema sredstava, nema nekakve agense, nema nekih hemijskih reaktora, znači sa kojima mogu da uradite patohistološke nalazi i tako dalje. I mi sad, šta sad radimo? On kaže, pa ništa, vi idete kući, pa sad čekajte da vas bolnica pozove kad bude gotova obdukcija. I mi dolazimo kući. I naravno, sljedećeg dana se javljamo, zovemo, oni nam stalno istu priču pričaju, da nemaju agense, da ništa nije gotovo, da nije urađena obdukcija još uvek. I to tako traje sve do bombardovanja. I kad je bilo bombardovanje, negde, to je avgust mesec, baš kraj bombardovanja, mi dobijamo na kućnu adresu, to je 99. godina već, znači to je avgust mesec, avgusta meseca dobijamo na kućnu adresu nešto što se zove otpusna lista. Sa Instituta za majku i dete, na otpusnoj listi je datum 6. znači jun mesec 99. godine, a dete je navodno preminulo u martu 98. Znači oni juna meseca sastavljaju obdukcionima, odnosno otpusnu listu, koja nije klasična otpusna lista, već nekakav spisak dijagnoza na latinskom jeziku, gde oni pišu praktično šta je urađeno, koji su rezultati te obdukcije. I to je sve. Mi zovemo institut. Jeste pogledali te rezultate nekada? Jeste tražili da se protumači taj latinski? Da. Ja sam gledao i razgovarao sam sa lekarima. Znači, apsolutno dijagnoze nisu povezane jedna sa drugom. Znači, nema i nema. Nalupane dijagnoze koje ne mogu da budu povezane. Prosto spisak nekakvih dijagnoza. Bez veze. Ili vi shvatate da neko, što je Ana danas rekla više puta, pokušava da se ruga inteligenciji svih roditelja koji traže dete i misle da će biti kupljeni time što su zatvorena vrata, time što su drski, time što će da nalupaju nešto na latinskom
ili kako ste vi rekli, brdo slova nečitljivih i da će reći dobili ste papir jednim telegramom i tako dalje. To je provokacija na više nivoa. To je provokacija koja vas tera u svaku borbu. Šta su oni rekli? Gde je telo deteta? Telo deteta, rekli su da su oni poslali telo na sahranu, znači da praktično da je kapela preuzela telo deteta i ja kasnije kad sam vadio dokumentaciju iz instituta dobio sam taj, pošto je to bilo samo u jednom primjerku to što smo mi potpisali i oni su nam dali taj papir i na tom papiru je stajalo da je kapela preuzela telo deteta 5.3.1998. godine. Znači praktično odmah sutradan pošto smo mi otišli kući. Je navodno preuzela kapela telo. Znači navodno nije ni rađena obdukcija, niti bilo što tome slično. Ja ću da se vratim na to, ste vi videli dete koje niti je na aparatima, koje je napredno, veselo, dakle, deca sa srčanom madom, bilo koje su malo sporije od svega toga. Moram da vas pitam, pošto nevjerojatno kako je emisija na ovu temu curi vreme, čemu se vi nadate? Ali najiskrenije vas pitam kao roditelji, ono čemu se ja nadam kada vas vidim ovde je da je vaše dete ukradeno, da su ga usvojili neko iz Srbije u jedno vreme, to su vojna lica. Da, pošto imamo dosta svedočenja iz Bosne, iz Hrvatske, o toj preprodaji, ja stalno se nadam tome da su blizu i da ih gaje neki ljudi koji su ih želeli. Čemu se vi nadate? Pa dobro, mislim, ja se ne nadam, ja znam sudbinu deteta. Dete, mi smo ga i posetili kasnije, dete neće da čuje za nas praktično. Mislim, blokirani smo i na Facebooku i tako dalje. Tako da, nadam se to da će neki protok vremena... Kako ste našli vaše dete? Ja znam da to nije priča za javnost, još manje za... Ne zanimam rejtingo, ali prosto ljudi koji sad pokušavaju, kao što je ovo što se desilo u Ukrajini, pokrenuto sa privatnom istragom, da li ima smisla ovi svi koji pokušavaju da nastave? Apsolutno, da, apsolutno ima smisla, jer svi tragovi se nalaze u državnim službama. Mislim, svi tragovi. Apsolutno, počeš i od matične službe, pa onda imate upravu za upravne poslove MUP-a Republike Srbije. Tu se nalazi dosta podataka, praktično sve evidencije stanja građana se tu nalaze. Međutim, ja nisam išao tim putem. Meni je Zdravka, ta naša veza, jednom prilikom rekla u alkoholisanom stanju, znači, zašto ne idete tamo u tu zemlju, jer tamo vam je i ono dete. I onda smo mi krenuli da s tragom te njene izjave, krenuli smo dalje da kopamo. Ja sam kasnije stupio u kontakt sa ljudima iz te zemlje, znači sa ambasadom i tako dalje. Uspeo sam nekim svojim kanalima da saznam gde je dete, znači ne bih pričao. Mogu samo da kažem da nisam nikakav novac i to je važno napomenuti da ljudi ne daju nikakav novac za te informacije. To su prosto informacije koje ne treba da se plaćaju. Dobio sam i osim nekih putnih troškova, nikakvih troškova nisam imao lični. Vi i vaša žena ste otišli i videli ste devojku. Ne devojčicu, devojku. Ona, i to je negde razumljivo, ona nije imala snage da priđe i da razgovara sa vama. Jeste vi tog momenta nešto dobili, nešto izgubili? Kako vam ona deluje, osim što sam čula da liči na majku? Pa da, ima i isto zanimanje kao majka čak. Pa ona delu, mislim, jedna... Da kažem, prosječno, znači, devojka tog uzrasta, da kažem šta da kažem, znači, mislim, koliko sam ja uspio, znači, da ispratim, mi je i dalje pratimo, naravno, mi smo kao nekakvi anđeli, znači, iz senke, gledamo, mislim, za sada je sve u redu, nemamo nekog razloga za neku preteranu brigu, mi pratimo situaciju i dalje. Čekajte, hoćete mi reći, ja razumem vas kao oca, ali majka ima taj poriv da dete... gnječi, da joj priđe, da je. To je neka razmena energije toliko snažna. Kako vaša žena kanališe tu energiju? Pa to morate da je pitate. Recite mi još jedno pitanje koje, eto, kao postavlja se kao sledeća instanca i nada. Najveća želja ljudi koji su ostvareni u životu je da dožive da budu baba i deda. Ja sam sigurna da je to sledeća šansa i da ona kada se bude porađala, da će neke stvari možda bolje razumeti. Pa to je da, to je neka nada koja ostaje, znači da taj proces sazrevanja kod nje da će dovesti na put da možda se i zapita jednoga dana, odnosno da nas potraži, pošto mi smo joj dali do znanja ko smo, znači napisali smo i neko pismo i predali smo je
tako da je sad sve na njoj. Znači, mi nećemo da insistiramo, jer to je kontraproduktivno u ovoj situaciji, znači može da stvori i trajan otpor kod njih. Tako da, eto, to je sada praktično slobodna volja. Koliko ona sad ima godina? 22. Čekamo unuče i čekamo njen da se javi taj poriv i instinkt kod nje, onda će malo bolje razumeti zašto je zaista bitno da se javi mami. A mama će da prenese, da. Da, da, da. Htela sam vas da pitam isto pitanje. Čemu se vi nadate? Imamo preveliki broj dece koje su pronađena vrlo blizu. Vrlo blizu. I ovi susreti su možda smisao ovih emisija. Ja isto ne odustajem. Imam sina 86. Čerku 91. Radim DNK, šaljem za Houston. Rekla sam, to je amanet mom sinu i čerki. Ako ja ne doživim da ga nađem, da oni nađu brata. Naći će. Imam unuku od sina, čerka mi je trudna, ali nedostaje prvo rođeni sin. Mene niko ne može da laže. Kad nije sahranjen, nije rađena obdukcija. Šta dalje? Nikad u crkvi nisam se setila da palim sveću da je on umro. Nikad. Znači, to je verovatno majčinski instinkt koji ipak govori nešto. Jasno. Sam ga vidjela. Sudbina naša dece je kradene. Sreće u nesreći da često završe u okruženju i kod bogataša. Ana, ne možemo da završimo ovu emisiju i ni snima koji smo videli, a da ne pomenemo taj lek koji zaista podmlađuje i to za prepošćivanje kompletne svetske javnosti sa mladolikošću raznih kraljica, umetnica poreklom iz Srbije, performans majstore i tako dalje, koje nije efekat ni plastične hirurgije ni skupe kreme. Kako se zove taj lek, ko na svetu zna za njega i od čega se konkretno pravi? Andahrom se zove, to je najskuplja droga na svetu koja se dobija vađenjem, odnosno oni to kažu ozonizacija, odnosno kad se pusti kiseonik u krv, u kičmu, deteta odatle se vadi, deca se posle u nekom ritualu pod tim lekom jedu, kuvaju, uživaju u životu, svetu, zvezdama ili ne znam nija čemu. Vrlo je skup, kaže da daje posebnu moć, ne daje halucinacijono dejstvo, nego se osjećaš moćno, osjećaš se gospodarom sveta. Lekari i biolozi su objasnili kompletno hormon koji se nalazi kod novorođenčeta. Imate na internetu sve o tome. Znači, da li je ovaj narod poludeo toliko skroz, ili ćemo mi dalje ovako kao magarci u magli da lutamo, sve zavisi od kompletnog društva, od države, od rukovodstva, od nas, od vas. Vi dajete sve od sebe, mi dajemo sve od sebe. Zašto se to krije? Zašto u Srbiji roditelji nemaju pomoć države? Zašto mi nemamo istrage? Zašto smo mi dobili zakon koji amnestira, gde nema odgovornosti, gde nema učinioca radnji? Iako ti dokažeš, iako ja dokažem, pazi, zakon, ja dokažem državi da mi je država ukrala dete, dobiću 10.000 i to je kraj. To je kraj, nema odgovornosti, taj će da šeta i dalje, taj će da bude glavni, mi knedle gutamo svaki dan i tako dalje. Znači, molim vas, narodni poslanici, menjajte taj nakazni zakon, taj satanistički, menjajte onaj član koji kaže kad je dete preminulo, to je jedan red ovako. Pazite, ceo zakon je jedan red. Kaže, kad je dete preminulo? Je li preminulo ako nema groba? Ako nikam ne dokaza da je ošlo u furunu? Ako niko nije identifikovao, je li preminulo? Pa naravno da nije. Zašto to ne piše u tom zakonu? Oni nas navlače da mi dođemo na slobodnu procenu sudije koji će reći, pa da, vidiš, imate tu nekih papirića, piše neke dijagnoze, naša vljena, vaša deca pomrla. Naša deca nisu pomrla dok nam se ne dokaže. Znači, mi smo rodili živu, zdravo, moje je živelo navodno 3 dana. Juče se javila žena iz Francuske, Bosna je u pitanju, svejedno, Bosna, Srbija, isto je to. Kaže ovako, apropo Milana i njegove priče, da je detetu data slika majke, pazi, sa lične karte iz policije, slika majčina i rečeno je, ova te je rodila, ali je umrla na porođaju i eto, uzela te bogate čike u Francuskoj.
Znači, dete se pripremilo da mame nema. Sad se odjednom mama pojavi. Kome to treba? Nikom. Sluđeno. Ovim završavamo ovu emisiju, ali nikako, nikako ovu priču i ovu borbu i podršku ovim ljudima. Milan je svoju ćerku našao. I bilo je još ovde ljudi koji su svoju decu našli. Neka vam to bude zaključak ove emisije i zašto sad svi ostali nemaju razloga da odustanu. Prijatelji, ove emisije su dalje Herbi kojim je dela. Nastavite da gledate Posle ručka i bar na taj način učestvujete u ovoj borbi.